Zdravi bili, poštovani prijatelji zdravlja. Dobrodošli u prvu emisiju Infoklinike u martu. Zagazili smo lagano u mjesec kada se polako pozdravljamo sa zimom, mada ako je suditi po temperaturama, zima je odavno već za nama. Ono što nam je ostavila kao podsjećanje jesu respiratorne infekcije. Lekari savjetuju da se koliko je to moguće čuvate, uzimate vitamine, hranite se raznovrsno i tako potencijalno smanjite mogućnost da oslabite svoj imunitet. Budite svesni svog zdravlja pre nego što ga izgubite, jer nismo svesni najsavršenijeg zdravlja kao što smo svesni najmanje bolesti. Da pogledamo o čemu govorimo u narednih pola sata, dobrodošli. Vojnomedicinska akademija ustanova kojoj se veruje. U oči dana VMA gost Infoklinike, zastupnik načelnika, pukovnik profesor dr. Zoran Šegrt. Kako se rešiti slabe i proređene kose? Gost Srđan Kostovski, Centar za mikropigmentaciju kose. Uputstva za roditelje u vezi vakcinacije petovalentnim pentaksinom. Osteoporoza ima leka. Saznajte šta je biodenziti i zašto je uz ovu metodu lečenja osteoporoza prošlost. Infoklinika istražuje kako ojačati imunitet i šta je najbolje jesti u prvim danima proleća. Koliko vas kao prvu asocijaciju za kvalitetno lečenje ima Vojnomedicinsku akademiju? Ja pretpostavljam jako mnogo. Institucija o kojoj se već nekoliko decenija unazad dosta veruje, sutra slavi svoj dan. Da pogledamo kratak uvod, pa priču nastavljam sa mojim prvim gostom. VMA je medicinska, obrazovna i naučno-istraživačka institucija sa međunarodno priznatom reputacijom. To je vojna bolnica takozvanog centralnog tipa gde se za 10 minuta može oformiti konzilijum medicinskih stručnjaka za svaku vrstu intervencije. Osnovana 1844. godine, danas u svom sastavu ima medicinski fakultet koji školuje buduće generacije vojnih lekara i poznata je kao centar značajnih naučno-istraživačkih aktivnosti. Sa svojim kapacitetom od 1200 kreveta, kompleks VMA se prostire na 21 hektar. Sama zgrada ima oko 180.000 kvadratnih metara i podeljena je u više od 60 tehničko-tehnoloških celina sa oko 6.000 prostorija. VMA ima 27 klinika, 17 instituta, specijalističku polikliniku, Nacionalni centar za kontrolu trovanja, centar hitne pomoći i centar za transplantaciju solidnih organa, u kojima se sprovodi više od 5.000 različitih dijagnostičkih i terapijskih procedura. VMA je uvek bila otvorena za sve građane, od pre nekoliko godina je potpuno integrisana u republički zdravstveni sistem i leči 40% civilnih osiguranika. Godišnje se na VMA pregleda više od 230.000 civilnih osiguranika, od kojih se više od 20.000 hospitalizuje. Iz kojih se razloga najviše veruje VMA, pitaću mog gosta, zastupnika, načelnika Vojnomedicinske akademije, pukovnika profesora doktora Zorana Šegrta. Želim vam dobar dan i dobrodošli u Infokliniku. Čast mi je što ste danas moj gost. Hvala vam. Evo, u ovom prilogu smo čuli nekako onu tezu koja se i često može čuti, da se vašoj akademiji najviše veruje kada je zdravlje u pitanju. Šta mislite, koji je razlog tome? Pa razloga ima dosta. Kao što ste mogli i u uvodu da vidite, brojne su aktivnosti koje Vojnomedicinska akademija svakoga dana sprovodi pod svojim krovom. Velika kuća sa velikim brojem zaposlenih i veliki broj pacijenata svake godine. Po poslednjim podacima za prethodnu 2014. godinu, preko pola miliona pacijenata je na različite načine zbrinuto u Vojnomedicinskoj akademiji. Što ambulantno, što hospitalno. Ono što je, da kažem, prednost Vojnomedicinske akademije u odnosu na druge zdravstvene ustanove, što je veliki broj specijalnosti koncentrisan na jednom mestu. Tako da u svim situacijama koje eventualno mogu biti sporne, pogotovo u urgentnim situacijama, naši stručnjaci lekari se okupe u kratkom vremenskom roku za 15 minuta, naprave konzilijum i donesu odluku pravu o nastavku lečenja konkretnog pacijenta. Vi ste na čelu akademije odnedavno, ali bih voleo da sada rezimiramo šta je to obeležilo VMA kada govorimo za 2014. godinu.
Upravo ovo što sam u uvodu napomenuo, znači pre svega veliki broj pacijenata koji su zbrinuti u Vojnomedicinskoj akademiji, kao što sam rekao, preko pola miliona pacijenata, 27.000 hiruških intervencija je urađeno pod našim krovom, 150.000 radioloških dijagnostika, 3.300.000 laboratorijskih pregleda i mnogo još toga. Evo jedna mala, što kaže, digresija. Naša transfuziološka služba ima dosta dugu tradiciju. Tokom prethodne godine prikupili smo preko 9 tona krvi koje se koristi za lečenje naših pacijenata u Vojnomedicinskoj akademiji, ali i za pacijente u drugim bolnicama širom Republike Srbije. Otvorene su i neke sale, neka nova odeljenja, ako se ne varam. Jeste. Ono što je novitet kod nas, to je sala za elektrofiziologiju, to je praktično treća sala u Republici Srbiji, čime ćemo značajno doprinuti da se lista čekanja za ovu kategoriju pacijenata značajno smanji. Veliki broj pacijenata gravitira ka vama i oni koji ovo prate znaju da je sreda dan kada je dežurna Vojnomedicinska akademija i nekako se stiče utisak da mnogi čekaju baš taj dan da dođu u sedmici pa da dođu kod vas kako bi dobili kvalitetnu medicinsku negu i preglede. Da li ste vi zadovoljni kako to funkcioniše kada je civilstvo u pitanju? Da. Pa naravno, ovaj sreda je, da kažem, dan kada smo posebno dodatno opterećeni i sigurno je, da kažem, možda to nije bilo najbolje rešenje iz jednog prostog razloga što Vojnomedicinska akademija kada je građena, kada je koncipirana, nije koncipirana da bude urgentni centar. I ona to nikad, što kaže, nije ni imala kao svoju ulogu. Tako da prostorni kapaciteti koji postoje u centru hitne pomoći naše nisu adekvatni da u jednom kratkom roku zbrinu tako veliki broj pacijenata. Mi se maksimalno, što kaže, trudimo. Pojačali smo ekipe koje rade, da kažem, 24 sata u dupliranim kapacitetima i trudimo se da gužve koje tog dana nastanu upravo zbog te želje pacijenata da dođu u VMA budu što manje. Koji su planovi za 2015. ali da kažemo i nešto možda malo dugoročnije? Planova ima dosta, naravno, znate. Jedno su, da kažem, želje i ono što bi mi voljeli da imamo i vidimo u Vojnomedicinskoj akademiji. Drugo su mogućnosti materijalne koje su, da kažem, nekakav limitirajući faktor. Mi ćemo se maksimalno truditi da shodno raspoloživim finansijskim sredstvima pribavimo pre svega i zanovimo nove uređaje koje su neophodni za normalan rad i funkcionisanje, ali i da ispunimo, da kažem, one svoje redovne zadatke koje nam stoje, znači a to upravo zbrinjavanje velikog broja pacijenata kao deo sistema zdravstvene zaštite Republike Srbije. Moram da naglasim da imamo jako dobru saradnju u poslednje vreme sa drugim zdravstvenim institucijama u Republici Srbiji i da zahvaljujući tome što kaže ne dozvoljavamo da se čine, da kažemo, propusti, nego upravo to saradnjom, dobrom saradnjom sa drugim kliničkim centrima na kliničko-bolničkim centrima u Beogradu i u Srbiji da nađemo, da kažem, pravu meru za lečenje naših građana. Ono što će, da kažemo, obeležiti narednu godinu je sigurno i činjenica da posle 6 godina praktično ćemo imati prvu generaciju studenata koji će završiti fakultet. To je jako zanimljivo, to sam hteo da apostrofiramo također da ste vi i naučna baza vašeg fakulteta, fakulteta Univerziteta odbrane, tačnije medicinskog fakulteta. Kako to funkcioniše? Ste zadovoljni? Zadovoljni smo, kažem, evo, ove godine će, posle 6 godina prva generacija studenata medicine završiti, to će biti, odnosno kadeta medicinskog fakulteta Vojnomedicinske akademije. Praktično ćemo imati prvu generaciju vojnih lekara koji su edukovani u Vojnomedicinskoj akademiji. Izuzetno smo zadovoljni, reč je o mladim osobama, željnim znanja koji su profiltrirani zahvaljujući mentorskom radu, jer svaki naš kadet ima svog mentora. Oni postižu izvanredne rezultate i pravo je zadovoljstvo ih slušati kada odgovaraju na ispitu ili kad spremaju svoje seminarske radove kako, na koji način obrađuju određene teme i kako to izlažu. Praktično mogu odmah da počnu da kažem da rade kao lekari u Vojnomedicinskoj akademiji. Kada govorimo o civilstvu, da li tu možda neke promjene mogu da očekuju naši gledalci ili sve ostaje kao do sada? Pa za sada... One preglede koje vi inače radite van radnog vremena također je nešto što obeležava vaš rad, ako se ne varam, tako? To je nešto posle 14-15 časova. Tako je, znači imamo redovno radno vreme do 15.30, a od 15.30 je popodnevna služba, znači za građane koji žele svojim sredstvima da učestvuju i da rade dijagnostike i preglede koje one žele, ne po uputu lekara, nego po sopstvenom zahtevu. Jednu poruku bih volio da sada uputite našim gledaocima koji nas prate.
kratka poruka. Znači, Vojno-medicinska akademija ima dugu tradiciju, 171 godinu. Uvek je narod Republike Srbije imao poverenja u Vojno-medicinsku akademiju, tako će ostati i dalje. Zahvaljujući, da kažem, raspoloživim kapacitetima, trudit ćemo se da maksimalno izlazimo u susret i da ukazujemo pomoć onome kome je potrebno. U ime celokupne ekipe televizije Pink i emisije Infoklinika, ja vam čestitam jubilej i nadam se da ćemo i nadalje ovako uspešno sarađivati kao i do sada. Hvala vam, siguran sam u tome. Hvala vam na gostovanju u Infoklinici. A povodom 2. marta, dana Vojno-medicinske akademije, do 6. marta Institut za higijenu VMA organizuje besplatne preglede određivanja uhranjenosti i telesnog sastava organizma. Zainteresovani građani će tokom pregleda i merenja dobiti informacije o rasporedu i količini telesne masti, mišićne mase kao i vode u organizmu. Polako, ali sigurno bliži se proleće i pravo je vreme da razmislimo o promeni režima ishrane. Ono pravilo da tokom zime jedemo jaču hranu, posle čega naš organizam trpi posledice, je pogrešno, ali za detoksikaciju nikada nije kasno. Da bismo izbegli umor, alergije i sve što proleće, osim lepog vremena, nosi sa sobom, najbolje je da ojačamo imunitet i u ishranu uvedemo što više svežeg voća i povrća. Istraživala je celu ovu priču koleginica Jelena Milevski. Koji kilogram viška posle zime je potpuno normalna pojava. Loše vreme, jaka hrana i manjak treninga retko prolaze bez posledica. Pa jedemo puno povrća, ali jedemo puno i testa. To je ono što ne valja. Jedem pre spavanja, 11-12 sati uveče. Vodim računa tu i tamo. Kako kad? Pa kako kad? Prevarim se koji svako. Sada je pravi trenutak da tešku hranu ostavite u zamrzivaču, jer je vreme za čišćenje organizma i jačanje imuniteta. Nutricionisti su jasni. Glavnu ulogu u prolećnoj detoksikaciji imaju sveže sezonske namirnice. Prva stavka je da vi naučite da jedete u određeno vreme, znači da imate 5, eventualno 6 obroka, to znači 3 glavna, 3 sporedna. Drugo što morate da uzmete, a to je da naučite da pijete dovoljno tečnosti. Znači ono što morate da uradujete, to je da vratite vitamine i minerale. Ipak promena ishrane sama po sebi nije dovoljna. Ukoliko želimo zdravlje i dobru liniju u kompletu, neophodan je i redovan trening. Iz mog dugogodišnjeg iskustva, ono što bih ja preporučila svima je da se aktiviraju na bilo koji način. Da li će to biti teretana, plivanje, atletika, brzo hodanje, bicikla, znači bilo šta, samo neka to bude fizička aktivnost. I koliko god da smo se ulenjili tokom zime, vreme je da se trgnemo. Recept za skidanje zimskog viška nije jednostavan, ali potrebno je samo malo vremena i isto toliko volje. I na kraju sami birate šta ćete pojesti, da li voće, povrće ili ipak neku ne tako zdravu slanu grickalicu. U svakom slučaju imajte na umu da je u zdravom telu zdrav duh i da treninga nikad nije dovoljno. Jelena Milevski, Televizija Pink. Poslednjih meseci dosta se govori o vakcinaciji petovalentnom vakcinom Pentaxim. Našoj redakciji došlo je mnogo pitanja oko toga kada treba vakcinisati dete, šta sa onom decom koja su započela vakcinaciju po starom ili običnom vakcinom. Iz Ministarstva zdravlja dobili smo sledeće odgovore. Vakcinacija se u Srbiji sprovodi u skladu sa pravilnikom o imunizaciji. Prema ovom pravilniku kombinovana petovalentna vakcina Pentaxim primenjuje se od 1. januara 2015. godine. Vakcinacija Pentaxim vakcinom započinje sa navršena 2 meseca života, što znači da je mogu primiti deca rođena posle 1. novembra 2014. Takođe, tom vakcinom vakcinišu se deca i koja su rođena pre 1. novembra 2014. godine, a čija je vakcinacija privremeno odložena ili nije započena pravovremeno iz medicinskih razloga. Kod dece kod koje je imunizacija započeta kombinovanom petovalentnom vakcinom, a pre početka primene pravilnika 1. januara ove godine, vakcinaciju treba nastaviti pojedinačnim vakcinama koje su i do sada bile na raspolaganju u zdravstvenim ustanovama koje sprovode vakcinaciju. Uvek naglašavamo da ne smete zaboraviti da je vakcinacija zakonom obavezna i da je jedina zaštita od zaraznih bolesti. A u Urgentnom centru Kliničkog centra Srbije do daljeg se obustavljaju posete zbog povećanog broja respiratornih infekcija. Kako je saopšteno iz te ustanove, mere se preduzimaju u cilju očuvanja zdravstvenog stanja najtežih pacijenata.
E sad, u nastavku emisije govorimo o nečemu potpuno novom u Srbiji, a namenjeno je muškarcima, ali i ženama sa slabom kosom, koja neretko može biti uzrokovana mnogim bolestima. Mikropigmentacija skalpa je inovativna nehiruška tehnika koja omogućava da vratite potpuno prirodan izgled kratko ošišane kose ili obrijane glave u zonama skalpa podložnim ćelavosti. Ova tehnika se koristi i u slučajevima kada je kosa proređena i daje efekat veće gustine. Da li je bolno i šta zapravo ova metoda znači? Razgovaram sa Srđanom Kostovskim iz Centra za mikropigmentaciju kose, kome želim sada dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli u Infokliniku. Evo, ja sam svašta nešto ispričao ovdje u ovoj najavi, pa volio bih da sada malo pojasnimo, dakle, o čemu mi danas govorimo. Pa, kao što ste rekli, mikropigmentacija je nova tehnika koja se koristi u svetu, evo sada je dostupna i kod nas. Znači, to je tehnika koja na potpuno prirodan način, mislim, izgled, vizualno vraća potpuno prirodan izgled kratko ošišane kose u zonama skalpa gde je kosa otpala. Skalpa, ili, da kažemo, ovaj deo. Skalp, tako, gornje svoje glave. Znači, to je tehnika gde se sa posebnim mikroiglama i sa specijalnim pigmentima unose ti pigmenti u dermis, gornji sloj kože glave, čime oni simuliraju folikul dlake. Vidjet ćemo sada i to pokrivanje kako izgleda zapravo. Da, znači, to dobija se potpuno prirodan izgled kao i ostatak kose koja nije opala sa strane, a dosta je dobar rezultat i kada je kosa proređena. Kada nije potpuno opala, evo se vraća gustina. Prirodna gustina, kao što, mislim, da. Sve je vizualno, tako, znači, nije presađivanje kose, ali je tehnika koja je našla jako dobar odaziv svuda u svetu, pa evo sada i tu i kod nas. O tome ćemo, o tim razlikama, nešto kasnije. Ja bih sada volio da kažemo kako deluje zapravo ta mikropigmentacija skalpa. Mislite, deluje vizualno na, ostavlja vizualni utisak na ljude, znači, kada ljudsko oko ili mozak, u stvari, kada pogleda gornji deo kože skalpa ili kože glave, znači, primete se neke anomalije i onda počne da se istražuje taj deo i onda se primete te kao ćelavosti ili te gubita kose. A samom primjenom mikropigmentacije, znači, izostaje taj efekat, znači, ne primeti se ništa da tu fali i samim time to istraživanje izgleda kose se zaustavlja tu. Jako je prirodan rezultat, kao što može da. Da li je bolna ta metoda? Videli smo da se radi nekim injekcijama, nekim ubodima, a kada je glava u pitanju, sve boli, to znamo i sami. Pa nije bolno zato što se radi jako, jako plitko, tako da kažem, u tom gornjem delu. Znači, postoji neki, sad ne možemo da kažemo da nije potpuno... Ne, totalno bezbolno. Tako, nije totalno bezbolno. Postoje i neke kreme ili sredstva koja mogu da se nanesu, znači da... Anestetik, blagi. Anestetik, tako je, blagi anestetik. I onda postane potpuno bezbolno. Mislim, neprijatno. Vidimo, razlike su zaista vidljive. Tako je, da. Pre i posle. E, sada me ovo zanima, recimo, ovo je jedna kosa koja je sa leve strane malo slabija, sa desne je, vidimo, rezultat nakon tretmana. Kako vi određujete, recimo, koliko treba da se uradi uboda i da se dobije zaista ovako jedan efekat koji je uslovno rečeno pristojan? Ako pričamo za ovaj, kako se zove, za povećanje gustine kose, da. Onda se sama koža glave, taj donji deo, se pigmenti, samim nanošenjem pigmenta, ono postaje tamnije i, mislim, nema neka posebna procedura kako se sad za to povećanje gustine. Dobro. Koliko treba na... Dobro, a šta ako neko, recimo, osedi umeđu vremenu? Pa znate kako, pigmenti traju od dve godine, na primjer, 2-3 godine. Da, znači, to je permanentno, nije trajno. Znači, tako je i samo zamišljeno. Nakon godinu, dve, pigmenti polako počnu da blede usred sunčevih zraka, znojenja, metabolizma i svega. Taj prirodni proces zapravo. Prirodni proces, tako. I taj gornji sloj kože glave se sam ljušti, jel tako, i obnavlja. I onda oni nestaju. Tako da, na primjer, kada nakon dve godine, zavisi individualni su rezultati, jel tako. Na primjer, ali u proseku nakon dve godine bi trebalo ponovo da se obnovi pigmentacija da bi bila, ajde da kažem tako, idealna ili perfektan izgled, da se ništa ne bi primetilo. A kada neko već nakon 10 godina osedi u kosa ili šta god, ako ne želi više da ima pigmentaciju, on može da prestane da obnavlja pigmentaciju, ona će potpuno izgledati, nestati i neće ostaviti nikakav ožiljak, nikakav trag. Ja sada bih volio, vi ste na početku našeg današnjeg razgovora dali nekoliko smernica za transplantaciju kose, pa imamo sada tu neke razne metode lečenja, da kažemo, ćelavosti. Zašto izabrati baš ovu metodu?
Pa, ova metoda, sama procedura, mnogo kraće traje od drugih procedura, transplantacije kose. Mislite, izrada i izrada, sam proces je, tretman je, je mnogo kraći, manje je bolan tokom i nakon tretmana. Znači, period oporavka praktično ne postoji. Znači, moguće da se javi samo crvenilo neko nakon tretmana, koje nestane za par sati ili nestane za par dana, zavisi individualno se od od tipa kože. Znači, efekat je 100%. Znači, tek, već nakon prvog tretmana odmah se primeće razlika. A koliko treba uraditi tretmana? Pa, rade se tri tretmana. Znači, nakon prvog tretmana je već vidljiv, vidljiva je razlika, kao što smo vidjeli na novim fotografijama. Drugi se radi da bi se uradila željena čeona linija i da se popuni gustina na osnovu ostatka kose koja nije opela. I nakon par mjeseci se radi još jedan tretman, kada to, ajde da kažem tako, legne malo ili kože upije, da se vidi da se koriguje sve to. Kada se ljudi mogu vratiti svakodnevnim aktivnostima nakon tretmana? Mogu se vratiti odmah nakon tretmana. Znači, ako postoji to crvenilo koje je normalno zato što kože iziritirane... Nema krvarenja? Nema krvarenja, nikako, to je više zato što su igrastu jako, jako su tanke i onda cirkulacija se poboljša, pa mislim, normalno je. Samim tim može doći i do rasta kose tamo gde ima materijala, zato što ajde, se pospešuje. Ajde da kažemo, teoretski je moguće, ali... Cirkulacija folikula, da. Tako je, ali folikul je presto da izumre zbog drugih... Ili je oslabljen faktora. Ukoliko je, tako je kosa proređena. Tako. Mislim, cirkulacija se svakako poboljša, a i to crvenilo je zbog toga. A inače može se vratiti, ajde da ne kažem, ako nije isti dan sutra, da već svojim aktivnostima. I za kraj samo da kažemo da se ne zahteva nikakvo posebno održavanje, dakle sve je... Pa to je možda i najbolje kod ovog tretmana. Znači, naši klijenti koji dolaze i iskustvo iz sveta, pošto mi smo imamo, licencirani smo za ovu Srbiji, je da nema potrebe od nikakvog održavanja, znači, ovog mikropigmentacije i možete, mislim, potpuno, 100% je efikasno za razlika od drugih tretmana, kao što smo rekli. Da. Znači, uglavnom su to ljudi koji su probali sve i presađivanje kose nije im uspelo i nešto drugo i onda dođe ovde i ovo je 100% efikasno, nema održavanja, mislim... Perete kosu kad inač. Tako je. Veliko vam hvala na gostovanju u Infoklinici. Evo, nešto smo vam novo danas predstavili. A problem osteoporoze je star problem i veoma čest, a nastaje kao posljedica smanjenja koštane mase i poremećaja građe kostiju. Biodenziti metoda na bezbedan način pomaže u povećanju koštane gustine stimulacijom prirodnog procesa stvaranja kostiju. U svetu se ova procedura koristi više od 10 godina, a prvi aparat konačno je stigao i u našu zemlju. Istraživala je ovu priču koleginica Anja Babenka. Nemedikamentozno lečenje osteoporoze je naziv koji se u svetu često koristi za biodenziti metodu. Preporučuje se i ljudima sa multipla sklerozom, ali i reumatoidnim artritisom. Trening se sastoji od 4 vežbe koje obuhvataju ceo lokomotorni aparat čovečeg tela. 10 minuta nedeljno je ordinirana precizno, a ta neka kontrola, odnosno pregled pre terapije i neka ponovna dijagnoza se radi nakon nekih 10 tretmana. U toku treninga doziranje opterećenja pacijenta je kompjutersko i podešeno je prema njegovom položaju, ali i maksimalnoj udobnosti. Kompjuterski sistem koji odmah nakon vežbi generiše rezultate i pacijent ima uvid, odnosno terapeut, lekar i pacijent imaju uvid u rezultate ostvarene od prošlog puta i od zadataka koje treba da ispune za svaki sledeći put. Najveća prednost ovog aparata je, osim što iziskuje malo vremena, upravo to što nije medikamentozna metoda, pa je pogodna za pacijente koji je loše podnose. Stručnjaci prepisuju adekvatnu suplementaciju u vidu vitamina i minerala da bi mišić usvojio program vežbi i potpuno nov sistem. Prednost ove metode je zato što je prativa, znači vodite računa, radite proveru denziteta koštane mase pre nego što ste počeli i u propisanom terminu pratite proveru denziteta koštane mase nakon odrađene terapije, nakon odrađenih svih procedura. Metoda je primenjiva na sve uzraste i potpuno je bezbedna. Osim što pomaže u pomenutim problemima, ona stimuliše i rast tetiva i ligamenata, povećavajući snagu i stabilnost zglobova. Anja Babinka, Televizija Pink. Na našu adresu stiže dosta vaših pitanja, trudimo se da odgovorimo na većinu njih, a u nastavku poslušajte odgovor na pitanje koje nam je postavio gledalac Paun Bojović.
Nakon preživljenog infarkta miokarda urađen je ultrazvuk srca. Na osnovu poslatih vrednosti, analiza, ali i prepisane terapije, doktor je dao svoje mišljenje. Mislim da je ovo sasvim solidna terapija i naravno uz to uvek naglasiti da se ne preteruje sa slanim, masnim, slatkim namirnicama, da se upražnjava umerena rekreacija, najčešće je to hodanje, šetanje, redovne kontrole pritiska, redovna kontrola kod svog kardiologa, mislim da će ovo biti sasvim u redu. Ako i vi imate neko pitanje ili nedoumicu, pišite nam Radio Televizija Pink, Neznanog junaka 1-11.000 Beograd. Zatim, e-mailom, naša adresa je infoklinika@pink.co.rs ili putem Facebooka na stranici Infoklinika. Vidimo se za 7 dana na Dan žena. Govorit ćemo o bolestima koje najčešće pogađaju žene, zašto je važan humani hormon rasta i zbog čega sve treba koristiti kafu. Ovo su samo neke od tema. Dakle, vidimo se 8. marta. Zdravi bili i do gledanja.